Jest. Ma ću dođem u Beograd, samo da kupim kartu za voz, evo ima sad ova direktna linija i ću dođem u Beograd. Petar komšija. Ima međunarodnu, sad čekaj. Pomaže Bog. Da ćemo da nešto popijemo. A misliš? Konobar, Izvolite, daj 2 ljute. odmah stiže. Slušaj komšija, situacija je vrlo delikatna. Izvolite. I meni ćeš da daš onaj moj komplet. U šolju ili u tanjir? Da ga bude kako god ti sam odlučiš. Slušaj ovako, pošto je situacija sad vrlo delikatna. Pošto je Kosovo sada proglasilo nezavisnost i tebi je jasno šta će ovdje da se dešava. Ti ćeš sada biti da ti samo objasnim. Ti znaš da te ja volim kao brata. I sad, pošto će da bude situacija takva da ćeš ti najverovatnije morati da odeš odavde. Ja sam odlučio da budem fer i pošten prema tebe i da te isplatim u zljatu za sve tvoje tu što imaš. Ti samo kaži koliko treba zljata i da to sredimo oko ljudi. Pa sad ono što jes komšija. A vidiš, ja bi da kupim stan u Beogradu. Pa će bude mnogo 2 kile zlata. Da ti samo objasnim, ja neću ti dati 2 kile zlata, ja ti dam 4 kile zlata. Što 4 komšija? Pa lepo da sebi kupiš stan u Moskvu. Kako u Moskvu? Pa šta u Moskvu, bre? Pa zato što te volim te ko brata, pa da te ne selim 2 puta.